Jeste videli ove spasioce? Otišli su, čuo sam da su otišli, naniže su otišli. A kad su prošle? Pa možda bude dva sata. Dva sata? Da. Kako vi procenjujete? Da li je moguće da se telo devojčice nađe? Ta devojčica, znaš, ako je bila velika voda što se pušta, kao što je kad se pušti centrala, to je jaka bujica. Možda uvatila, ako uvatila na bujica u sredinu, ona je gonela, dosta je gonela. Ali samo može da je onada, ako je to ako je jaka isto. Samo gde je krivina jaka, i tu je negde u vrbljak što je zagonelo. Da je izbaci. Da. To samo mogu da ocenim, tako da to je ideja. Jer ona ako je jaka, vati sredinu, ne može da se pasi. Nego samo gde je jaka krivina se savije, tu može se da bije ono. Kažu ljudi da obično se daleko bilo tela u devljenika nađu tu negde ispred staničanja u tim krivinama. Je li bilo toga, vi ste? Skoro nije bilo, da vam kažem. Nije. Ranije? Ranije je bilo gore, kod tunel je bilo. Kod tunel je bilo gore, daljenik isto se desilo. Znači, otišli su dalje? Tako sam, da. Kako se zovete vi? Savide Simir. Hvala vam lepo. Hvala vam. Hvala. Sve najbolje vam želim. Koliko godina imate? 80. 80? 5. Da ste živi i zdravi, evo vam ruka. I vi ste živi i zdravi, vi da dočekate moje godine. I još više da živite.